Evo me. Samo bi ti volio da ga vidiš. Kad ti ne bi progovorio. Dobar si, malo. Dobroveče. Dobroveče. Čekaj, u stvari, dobroveče, Darko, tebi, dobroveče, Darko, svim gledalcima, dobroveče, publici. Ja sam lep danas i to treba da kažeš. Da, tako sam naučio, mora. Pa da. Kako ti gledaš na čitavu ovu situaciju? Negde si danas rekao da se desila pa nekakva prirodna selekcija kada govorimo o Anđeli, Zvezdanu i Ani, a s druge strane takođe bih volio da mi prokomentarišeš i Miljanu Popović u čitavoj toj priči i Anino razočaranje. Da. Pa što sad da se ponavljam, mislim da sam tom rečenicom dosta toga rekao. Nisam bio od onih koji skaču, to jest trče pred rudu. Verujem isto da će ovde puno toga da se dogodi, ali ne verujem da će mnogo da se promeni kada je Zvezdanov i Anin odnos, zato što sam ja Anu odmah skapirao, ne Anu, svaku ženu u tim godinama iole normalnu, za razliku od devojaka koje sam ovde video, kapiram, a Anu sam video kao normalnu ženu, da ne može, eto, da ostavim tu neku mogućnost, na kraju krajeva to bih ja najviše voleo kada je njih troje u pitanju, da ostavim mogućnost da nešto tu bude, ali kažem, Ani sam poverao da ne može tek tako da pređe, ne verujem da bi jedna normalna žena tek tako mogla da pređe preko onoga što je njoj Zvezdan uradio, vidim da tako i funkcioniše. Drago mi je ono što si ti rekao, što sam negdje očekivao, što je evidentno da je taj prvi talas i prvi udar prošao, da je na kraju krajeva sve kako treba i mislim da može samo bolje da ide. Ne vidim da će biti puno oscilacija u njihovom ponašanju, jer je Anđela vrlo stabilna, vrlo smirena i mislim da na taj način utiče na Zvezdana. I to je to. Tako da ne mislim da će tu mnogo da se menja. Ne verujem da će Zvezdan ponovo da pravi ono što je radio, što nije dobro za njega i za nju. Ali šta će na kraju biti to što kaže Mića, da ostavljam njima. Šta si me još pitao? Miljana Popović i Anino razočaranje. Pa evo, prvo ću da kažem nešto vezano za Zoricu, ako može. Naravno, izvoli. A to ima veze uopšte sa celom tom ekipom. Bilo je čudno, pričam u svoje ime, a na kraju se ispostavilo da većina nas tako misli. Ja ne mogu da se svađam sa ljudima koji ovde uopšte nisu izneli svoje mišljenje kompletno i ne mogu njih da uplićem, jer ne znam njihovo mišljenje. Tako da, mi koji smo iole nešto pričali do sada, mi možemo da imamo te neke sukobe. Onog trenutka kada je Ana ušla, meni jeste bilo čudno u celoj toj njenoj zbrci u glavi i situaciji da je ona uopšte smogla snage i da je uopšte nekome prišla, da je već tada odabrala, bukvalno kao da ih je prstom pokazala ti, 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 ti i ti, od sada ste moji drugovi. Iz toga je proisteklo i ono što sam ja negde u šali rekao, ali na kraju to tako ispalo, taj frizerski salon koji se desio, to menjanje kreveta, to odlaženje kod Miljane u krevet. I dalje mi je to neka enigma, moram da priznam, zato što... Ajde, ja sam muško, ali tu smo negde generacija, gledam uvek po sebi. Ne znam da li bi ja to tako toliko unezveren, ja mislim da bi mi samo bio fokus Zvezdan. Ne vidim da je Ana osoba koju trebaju ljudi koji će da je nešto tapšu po rameno i da je... Ili Zorica je jedna od njih. E, sad ću da kažem za Zoricu. Ja sam i tada rekao da sam Zoricu donekle shvatio, na što mi se ona zahvalila, kada sam rekao da donekle negde da razumem Zoricu zato što je prišla kao majka. Kao i većina, i ja nekad promenim mišljenje. Tako da, sad će da ispadne ovo što si pitao Zoricu, zašto se ovde urotio neko protiv Zorice. Nije se ovde niko urotio protiv Zorice, nije se Zorica urotila ni protiv te neke ekipe ljudi i ovde se dešava prirodna selekcija. Pogotovo nas koji se dugo poznajemo, pogotovo kroz reality. Svi smo, koji smo u toj nekoj priči, odrasli ljudi, svako na svoj način razuman ili ne. Ja moram da uzmem u obzir ono kako ja znam Zoricu. Sad će to da zvuči, da banalizujem na reality nivo, ali moramo i to da uzmemo. Zorica jeste i ne može drugačije da bude samostalan igrač, uvek bila, pa i sada je. Ne očekuje niko od Zorice Marković da u reality uđe u vezu. Ali Zorici je simptomatična stvar da se uvek vezuje za bitne ljude u realitiju. Pa čak to nekad budu i pobednici. Počeo si od prvog realitija u kome je bila, s tim što to je ove godine ponovila sa Jelenom Golubović. Ja pamtim to i to je moj prvi
reality u kome sam bio, bezuslovno se veže za takve ljude. Njima oprosti više puta ozbiljne uvrede, ozbiljne svađe, ti ljudi su je dirali i decu, i porodicu, i ostalo. Prelazila je preko toga i ostajala sa njima do samog kraja. Zarad reality ili zarad čega? Nekog ličnog interesa. Čega? Vidiš, ja sada da ne bi ulazio, mislim, ne da ne bi ulazio, ne izbegavam ja ovaj sukob sa Zoricom. Pa reći svoje mišljenje, već ste se sukobljavali. Nije... Pa, već sam ga rekao dovoljno, mislim, pametno mi je dosta i ovo da shvati. Ne mogu, a da ne primetim da je to simptomatično kod Zorice. Ne mogu sada, pored toga što sam rekao da je razumem da je prišla kao majka, ne mogu, ne samo nju, ne mogu da, to sam Saueru danas pričao, ne mogu da shvatim ljude koji uđu u reality, da posle 5, 10 ili 15, pa čak i mesec dana, jedni drugi tako svojataju od ljubavi, mislim, nadimak, ne nadimak, nego oslovljavaju ih sa ljubavi, srećo, Bubili, Miki moj, Legendo moja, Kralju moj, do brate, kumovi i ostalo. Sauer je napravio tu grešku, baš kažem da sam danas sa njim pričao i objašnjavao tu konekciju o kojoj ću sada reći kad je Miljana u pitanju, ali tu smatram i Zoric. Nemoguće mi je sada iz ove perspektive da je Zorica toliko privržena Ani, ali i dalje mi nije jasno zbog čega je Ana toliko izabrala Zoricu. Sad će neko da kaže da tu postoji neka vrsta ljubomore, ali nažalost njihovu ne postoji, jer nemam našta ovde da budem ljubomoran. I ostavljam mogućnost, ono što je Mića malo pre rekao, da mi ne znamo još šta Ana radi. Imali smo već jedan primer da je Ana negde pogrešila kod Miljane i to mi se kosi sa onim što mislim o ženi poput Ane, jer ja nisam pogrešio kod Miljane Popović, jer sam je drugog dana realitija okarakterisao i znao da će jednog dana da ispliva ta njena, ajde, neću da koristim sad neke užasne reči, ali u najmanju ruku ljigavost. I to ću ti objasniti kroz realiti sistem kako je Miljana došla do ove situacije. Tako da mi ta konekcija... Da, reklame. Izvini, moram da te prekinem, moramo da idemo kratko na reklame pa ćemo nastaviti. Okej, važi.